Gleda, gleda balon, Aleksa. Gleda balon. Gleda balon, Aleksa. Gleda balon. Gleda balon, Aleksa. Gde baba? Gde baba? Ano balon. Gleda balon. Gleda balon. Mama, gled! Mama, no. Si videla? On, ovoće sam dao da stavim nogu sebi. Aha, pa nogu. Aleksa, gled! Gled! Kako što bilo, a? Kako to bilo? Gle balon. Gle balon. Balon. Balon zanimljiv, znaš, znak možeš se rasteže, možeš se lijepiti, možeš rastati.